Dobro jutro, petak, 5. aprilski dan, krećemo sa čistom peticom. Nadam se da ćemo i kada završimo ovo naše jutarnje druženje u 9 časova dobiti takvu ocjenu od vas. U međuvremenu razni sadržaj, nove priče, novi drugari. Sve će nekako biti novo, a kako bi bilo drugačije kada se i tako zovemo. Svakog jutra, novo jutro, novsko jutro i naravno buđenje uz talase Radio Televizije Herceg Novi. Uz, kako rekao smo, obilje novih i brojnih sadržaja, informacija i priloga. Svakako ugostit ćemo i naše goste, Živko Krunić sa kojim listamo dnevnu štampu, zatim jedan veliki, sigurno sam, sportista, odnosno buduće veliko sportsko ime, Andrej Durutović. To je mladi čovjek koji svakog vikenda iz Podgorice putuje da bi trenirao sa svojim klupskim drugarima u Jadranu. I za kraj ono što je svakako kruna ove priče, ali sigurno smo i vikenda koji je pred nama, jeste ona jedna atrakcija u našem gradu zvana Karotrc. O tome nam priča Ivan Peulić. Uz dobru muziku šta poželjeti više nego dobro jutro i dobro nam došli. Na ovim prostorima, pa što se tiče raporta dežurnih, gotovo da se ništa značajno ne dešava. Situacija je potpuno onako kako i zaslužujemo, a to je mirno, bezbrižno. Bar takav je i početak priče svih naših drugara koje smo kontaktirali ovo jutro. Prva adresa na koju smo otišli jeste Centar bezbjednosti u našem gradu i oni su rekli da je za njih, ali i za nas bila bezbrižna noć. Dakle, i mi i oni su bili, da tako kažemo, bez posla, a mi smo bili dobri pa smo im to omogućili. Isto takva priča iza vrata koja kaže i koja otvorimo, a iza njih su naši prijatelji i drugari vatrogasci, odnosno pripadnici službe za zaštitu i spasavanje, također proveli mirnu noć. Oni su uvijek budni, uvijek imaju posla i to pune ruke posla, mada oni to nikada ne kažu. Samo nam kratko i onako telegrafski daju raport da je hitna služba sinoć obavila 12 pregleda, jednu kućnu posjetu i obavili su 2 transporta u bolnicu. Što se tiče autobuskog saobraćaja, i tu je situacija potpuno identična danima iza nas. Dakle, standardna priča koja apsolutno raduje jer autobusi odlaze i dolaze po ustaljenom redu vožnje. Kašnjenja dakle nema. A što se tiče karata, ima za sve putne pravce dovoljno, bar za sada, ali ipak vi kupite kartu na vrijeme i ono što vam mi možemo reći i poželiti jeste sretan put ili sretan odlazak i još bolji, sigurniji povratak. A što se tiče situacije na putevima, to ćemo provjeriti na onom dobro poznatoj adresi, na dobro poznatoj adresi Informativnog centra Automoto Saveza Crne Gore. Ovo jutro dežurna i sa nama od ovog trenutka Vladana Bojović. Jutro su vremenske prilike povoljne za obavljanje saobraćaja. Ipak se savjetuje oprezna vožnja i poštovanje pravila saobraćaja. Kolovozi su suvi, sitni odroni su mogući na dionicama koje prolaze kroz usjeke. Na regionalnom putu Đurđevića Tara Mojkovac u mjestu Sokolovina zbog sanacije obustavljen je saobraćaj za sve kategorije vozila. Na regionalnom putu Mateševo Andrijevica, dionica Mateševo Trešnjevik. U terminu od 4. do 6. aprila doći će do obustave saobraćaja za sve vrste vozila u terminu od 8 do 11 i 12 do 15 časova zbog izvođenja asfaltarskih radova. U terminima od 8:30 do 11:30 i od 13:45 do 16:45 zbog izvođenja radova u sklopu rekonstrukcije magistralnog puta MP dionica Rožaje Špiljani odobrava se totalna obustava saobraćaja za sve vrste vozila. Za dane vikenda obustava je od 9 do 15 časova. Na magistralnom putu Nikšić-Vilusi na dionici Nikšić-Kusi obustavlja se saobraćaj u terminu od 9 do 11 i 14 do 16 časova. Na dionici Jasenovo polje-Nikšić u okviru rekonstrukcije puta Plužine-Nikšić-Danilovgrad saobraćaj se obustavlja od 9 do 11 i 14 do 16 časova. Zbog izvođenja minerskih radova u okviru izgradnje puta Čekanje-Čevo na dionici regionalnog puta Čekanje-Resna dolazit će do totalne obustave saobraćaja u terminu od 8 do 16 časova. Radi se i na magistralnom putu M2, dionica Bilo polje Barski most, granični prelaz do Brakovo, saobraćaj se sa dvosmjernog na jednosmjerni. i u ostalom dijelu zemlje izvode se radovi, ali i u okviru redovnog saobraćaja. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 24 saobraćajne nezgode u kojima su 2 osobe zadobile teže, a 6 osoba lakše povrede. Toliko iz Automoto saveza Crne Gore. U nastavku da se zbirno podsjetimo informacija, priloga i dešavanja koji su negdje bili na putu između 4. i 5. aprila. Predsjednik opštine Herceg-Novi Stevan Katić sa saradnicima u kući Nobelovca Iva Andrića upriličio je prijem za ambasadora Republike Srbije u Crnoj Gori Nebojšu Rodića i konzula Nemanju Sekickog. Zaista jedan sadržajan i jedan, da kažem, srdačan razgovor, prijateljski. Zaista su se razmijenile brojne informacije, posebno iz ugla, dakle, turizma, odnosno broja srpskih turista koji drže primat kada je u pitanju Herceg-Novi po tim procentima, i razmijenili smo evo i informacije od skorašnjeg praznika Mimoze, gdje su posebno tokom otvaranja praznika Mimoze najbrojniji bili turisti iz Republike Srbije, koji su iskoristili negdje te dane da provedu u Herceg-Novom, s obzirom da je negdje se ovogodišnji praznik Mimoze poklopio i sa državnim praznicima u Republici Srbiji. Na sastanku je razgovarano o velikom interesovanju srpskih državljana da investiraju u Herceg-Novi. Informisao sam ambasadora da također postoji veliko interesovanje u posljednje vrijeme i srpskih biznismena za ulaganje u Herceg-Novi, dakle da veliki broj ponovo građana Srbije kupuje nepokretnosti ovdje na teritoriji opštine Herceg-Novi, da je Herceg-Novi ponovo jedna privlačna destinacija koja definitivno, dakle, tokom čitave godine sada negdje živi. Tokom početka aprila mjeseca imamo negdje preko 5.000 turista zvanično registrovanih i prijavljenih, također jedan značajan broj od tih ljudi je iz Srbije, iako najveći broj turista iz Srbije dolazi tokom onog glavnog špica, odnosno same ljetnje turističke sezone. Katić kaže da su razmijenili i informacije o lošim privatizacijama sa kojim se grad suočava, kao i problemom duga Instituta dr. Simo Milošević prema Jugobanci u stečaju. Informisali smo samo, dakle, ambasadora vezano negdje i za taj dio, tako da, s obzirom na to da je on tek došao i da je negdje od skoro imenovan za ambasadora, upoznali smo ga upravo sa tim problemima i problemima samog instituta. Međutim, negdje svi ti zapravo problemi su tu negdje sada na pragu rješavanja, odnosno vlada Crne Gore je u komunikaciji sa vladom Srbije i sa ovom agencijom za osiguranje depozita negdje iskomunicirala te probleme još u onom prethodnom periodu, tako da ja očekujem, svakako negdje sam ga informisao, da očekujemo da se to negdje u narednih 15 dana završi i riješi. Nakon sastanka ambasador Rodić i konzul Sekicki, kao i konzul u Herceg-Novom Mićar Ogović sa potpredsjednikom opštine Mirkom Usturom i predsjednikom Skupštine opštine Herceg-Novi Ivanom Otovićem obišli su muzej Mirko Komnenović. Herceg-novski ribari bili su u prilici da se na prezentaciji u Skupštinskoj sali detaljnije upoznaju sa agrobudžetom za 2024. godinu, kojim je za sektor ribarstva ukupno opredeljeno 2,95 miliona eura, od čega je 761.000 za program morskog ribarstva. Ono što je najviše interesovalo naše privredne ribare jeste ukupna sredstva koja su direktno za njih, to jeste 350.000, koja su im na raspolaganju kroz 3 javna poziva. I to javni poziv za modernizaciju profesionalne ribolovne flote iz demersalnih resursa, za upotrebu ribolovnog alata mreža koča, gdje smo obezbedili 80.000 eura, zatim drugi javni poziv za modernizaciju profesionalne ribolovne flote iz pelagičnih resursa, gdje je obezbeđeno 30.000 eura, i treći javni poziv, modernizacija profesionalne ribolovne flote u malom i velikom privrednom ribolovu, gdje je obezbeđeno 240.000 eura. Tu je najveći broj naših privrednih ribara, to jeste privrednih ribara koji ima upravo tu dozvolu. Vujović ističe da su iznosi podrške za modernizaciju flote uvećani u odnosu na prethodnu godinu. Maksimalni iznosi podrške iznose 8.000 eura za mali i veliki privredni ribolov, odnosno 10.000 eura za pelagične i kočare, Što se tiče podrške za kočare i plivaričare, ono iznosi 70% od ukupne investicije, dok za mali i veliki privredni ribolov ono iznosi 50%. Iako se tek očekuju javni pozivi, ministarstvo će podržati sve investicije sa računima od 1. januara, napominje Vujović. Javni poziv će trajati do 15. oktobra 2024. godine. Znači, naši ribari već od ponedeljka mogu sigurno da apliciraju, da predaju svoje zahtjeve. Dva stepena su kontrole koje podrazumijeva sama kontrola zahtjeva, to je administrativna i terenska kontrola. Tokom te prve administrativne kontrole kontrolišemo, znači, samu dokumentaciju koja se predaje, a nakon toga izlazimo na teren gdje terenski konstatujemo i zabilježavamo sve to što su naši ribari investirali. Iz Direktorata za ribarstvo pozvali su privredne ribare da maksimalno iskoriste mjere podrške agrobudžeta, te podsjetili da su uvijek dostupni za konsultacije. Istraživanje koje je sprovela kompanija Ipsos Strategic Marketing u periodu od jula do kraja oktobra prošle godine obuhvatilo je širok spektar parametara, uključujući profil turista, motive dolaska, njihove preferencije i potrošnju, zadovoljstvo uslugama i percepciju destinacije u 10 opština, među kojima je bio i Herceg Novi. Po prvi put su uvrštene opštine centralnog i severnog regiona. U pitanju su Cetinje, Podgorica, Žabljak i Kolašin, što nam je izuzetno drago, zato što su nam veoma značajni i podaci turista iz ovoga regiona. Ono što bih izdvojila posebno jeste da smo jako zadovoljni rezultatima istraživanja, u smislu da su ocene koje je Crna Gora kao turistička destinacija dobila jako dobre. Zatim podatak da će 94,4% turista koji su boravili u Crnu Goru preporučiti Crnu Goru kao turističku destinaciju svojoj rodbini i prijateljima, za nas jako značajan, govori što o njihovom zadovoljstvu, a što o mogućnostima i za dalju promociju. Za Nacionalnu turističku organizaciju rezultati ovog istraživanja predstavljaju temelj za buduće marketinške strategije i odabir tržišta. Imamo mogućnost da tačno segmentiramo i da ciljamo ona pitanja koja nas interesuju za pojedina tržišta, pre svega naša najznačajnija emitivna tržišta Zapadne Evrope, ali zatim i tržišta regiona i ostala tržišta, gdje ćemo tačno stavove i preferencije tih tržišta usmeriti sa onim sa čim komuniciramo ka tim tržištima. Rezultati istraživanja, koje je sprovedeno na uzorku od 4336 ispitanika, pokazali su da turisti ocjenjuju kvalitet ponude sa vrlo dobrim 4. Problem tradicionalno, već mogu reći, da zapravo jesu infrastruktura, saobraćajne gužve, čistoća i uređenost plaža i sama čistoća destinacija. Tako da na neki način sve ono što smo mogli da investiramo, to smo uradili kako treba, ali nekako naše ponašanje nismo adaptirali. Kad govorimo o našem ponašanju, govorimo o čitavoj populaciji našoj, nekako ne vodimo baš previše računa o sredini, što se definitivno i vidi u stavovima turista. Rejčević je kao interesantan podatak istakao da je veliki broj ispitanih turista dolazi u Crnu Goru više od 5 puta. Imamo veliku lojalnost turista koji dolaze u Crnu Goru, traže odmor, traže relaksaciju, traže i zabavu, ali ono što je meni bilo interesantno je da traže i gastronomiju. I posebno je to interesantno kod onih gostiju koji dolaze u postsezoni. Oni traže odmor, prije svega odmor, opuštanje, i gastronomiju kao vid turizma, vid usluge koju oni preferiraju i žele. U cilju doprinosa sveukupnom unapređenju destinacije, Nacionalna turistička organizacija će rezultate istraživanja učiniti dostupnim svim relevantnim institucijama za turizam i pružiti im dobru informacionu osnovu za rad i djelovanje u okvirima njihovih nadležnosti. Sam proces studiranja vrlo je naporan i težak, ali je potrebno ići u korak sa zahtjevima buduće profesije, a posebno je to važno za medicinsku struku. Studenti Fakulteta za primijenjenu fizioterapiju, iako zahvalni na prilici da praksu obavljaju u Institutu Igalo, priželjkuju nastavak školovanja u novom i adekvatnijem prostoru. Naš fakultet je veoma značajan i naša struka je veoma značajna. I trebalo bi da se možda malo više obrati pažnju, da se vrednuje ovaj smjer. U planu je bila gradnja nove zgrade fakulteta, što se iskreno nadam da će se taj plan realizovati i da će nas opština stati iza naših leđa i da će nam biti podrška. Također mi nemamo još uvijek studentski dom ni menzu, tako da i tu čekamo nešto da se riješi po tom pitanju. Studenti smatraju da bi bilo dobro da u gradu postoje i studentski dom, što bi ih znatno relaksiralo, pogotovo u jeku ljetnjeg ispitnog roka. Veoma je teško i samim tim sad kada dolazi sezona moramo i ranije da izađemo iz svojih stanova, iako mi imamo obaveze. Mislim, naravno ima gazdi koji izađu u susret, ali veoma je teško, pogotovo i cijene od lokacija i cijena govori kako će da bude. Glas studenta trebalo bi češće i jače da se čuje, smatra Anđela, jer je to najbolji put da ih nadležni čuju, a time se i studenti izbore za bolje uslove studiranja. Ima ona narodna koja kaže od kolijevke pa do groba najljepše je u kolijevci. Ne, školsko doba. A mi provjeravamo šta se dešava i koliko će drugara biti upisano u prvi razred osnovne škole Daša Pavičić. Ovu priču donosi nam Slavica Miletić. Upis đaka u prvi razred osnovne škole je u toku, a roditelji imaju mogućnost da prijave podnesu i elektronskim putem. Više detalja saznajemo od direktorice osnovne škole Daša Pavičić, Bosiljke Perunović. Bosiljka, dobro jutro. Dobro jutro. Upis prvaka je počeo 1. aprila kao i cijeloj Crnoj Gori. Neprestano se upisuju, elektronskim putem može da se upiše, a ukoliko roditelji nisu u mogućnosti ili ne znaju na koji način, mogu da dođu kod našeg sekretara i da upišu djecu. Za ovu školsku godinu planirali smo 5 odeljenja u matičnoj školi i 2 u Sutorini. U stvari to je kapacitet sa kojim mi raspolažemo. Iskreno se nadamo da će ove godine biti veći broj prvačića u Sutorini i u skladu sa tim bismo obezbijedili produženi boravak u Sutorini i na taj način riješili problematiku koju smo imali ove godine, jer je bilo 15 prvaka, a nismo imali produženi boravak, jer se nismo nadali da će toliko prvačića biti, a znate i sami, ako ih ima, onda mora da bude i jedan vaspitač i da produženi boravak obezbijedimo. Nadamo se da će broj učenika biti odgovarajući. Znate i sami da do 28 učenika maksimalno može da se upiše u jedno odeljenje i vodimo računa, kao što smo vodili i prošle godine, o teritorijalnom razgraničenju. Tako da sva djeca koja pripadaju školi Daša Pavičić, odnosno Sutorini, upisivaće se tamo gdje po adresi stanovanja i pripadaju. Da li postoji mogućnost, ukoliko roditelji žele da upišu djete koje živi u Sutorini, recimo ovdje u matičnu školu Daša Pavičić, pretpostavljam ukoliko ima slobodnih mjesta? Samo ukoliko bude slobodnih mjesta, ali znate da smo i ove školske godine bili puni, jer znate da je ovo škola koja je predviđena za 800 đaka, ima ih 1200 u matičnoj. Tako da zaista vodimo računa o tom teritorijalnom razgraničenju, a opet moram naglasiti, vidjeli ste i sami da je Sutorina jedan predivan ambijent, mnogo ljepši nego ovdje i sređenije, imaju sada grijanje, a u skladu, kažem, opet sa upisom broja učenika u prvi razred planiramo, jer imamo prostora, da obezbedimo produženi boravak u Sutorini. A u Porto Novom i ovog proljeća u okviru tematskih večeri u svom rezortu organizuju jedinstvena gastroputovanja. U restoranu Maison priređeno je havajsko veče, a naša ekipa je zabilježila i tu priču. Naša ekipa nalazi se u Porto Novom ispred Maison Lunch bara, gdje će večeras biti priređeno tematsko veče. Naime, havajsko veče, u okviru koga će biti priređeni gastronomski specijaliteti, tropski kokteli, tropska muzika i na kraju hula hop performans. A sada idemo da zavirimo u bar. Aloha! Maison bar polako dolaze gosti, uz dobru muziku vlada odlična atmosfera, a mi razgovaramo sa vlasnikom bara, Lukom Maudićem i menadžerkom Jovanom Milosavljevićem. Dobroveče. Dobroveče, drago nam je da ste došli večeras kod nas na ovu promociju Havajske večeri. Evo, naša menadžerka je tu i zna da smo vredno radili na raznim tematskim večerima ovog proleća i zime, boga mi. Pravili smo i organizujemo grčko veče, Gypsy Night, šta još imamo? Imamo Latino Night, tako je, italijansko veče smo radili i večeras imamo specijalnu promociju Pokeball, to je hrana koju uvodimo ovog proleća. To je, recimo, hrana koja je bazirana na suši pirinču i preko idu neki sastojci koji su, da kažem, zdraviji i onako prilagođeni letu, tako je, da, da. I u izboru su te mesne i riblje čini, a imamo i vege opcije, tako da, eto šta da vam kažem, posetite nas da probate ove specialitete havajske kuhinje. Dakle, sve je na meniju, a inače, poslednjih godina, odnosno decenija, na neki način i kod nas stigla ta egzotična kuhinja, kao što je i havajska kuhinja, rekli ste poke, šta sve podrazumeva poke činija? Poke činija, pa to je seckano povrće, meso koje je poređeno sitno na komadiće u čini, onako vrlo šarenoliko, imate i voća mešano sa ribom, sa mesom, povrćem, podloga je uvek pirinač, razni sosevi su u pitanju, vrlo sveže, mislim da sad trenutno imamo 6 ovih opcija, ali nadamo se da ćemo uskoro ubaciti da svako može da kreira svoju činiju, to nam je negde u planu za ovo leto, tako da ljudi će moći da biraju po svom ukusu šta žele da stave u svoju činiju, vrlo lagan, ručak, večera, tako da ko želi da proba nek dođe. Mi smo tu za zemlju. Dakle, večeras, inače, ovdje ugođaj za sva čula, tu su i tropski kokteli. Tako je, i pored tropskih koktela večeras imamo i specijalni plesni performans koji se nadam da ćete ispratiti. Imamo, kao što sam rekao, havajsku hranu, lej venac koji se stavlja inače u znak dobrodošlice na Havajima i tako svašta još nešto smo pripremili za vas. Nadam se da će imati prilike i drugi gosti da vide. I to će večeras biti ovdje raj na zemlji, jer kažu da su Havaji pravi raj na zemlji. Da, da, da. Nadamo se da će svi uživati i da će atmosfera biti odlična kao i uvek. Mi ćemo i dalje snimati atmosferu u baru, pa se vidimo malo kasnije. Naravno, uživajte. I ovako izgleda tradicionalno havajsko jelo, odnosno poke činija, u kojoj se nalazi losos, mango, krastavac, kukuruz, ispod je riža i poke se zove zbog upravo ove sitno sjeckane tune. Ovdje naravno idu različiti sosevi i možete da dodate sve ono što je po vašem ukusu. Ništa, dobro. Sjajno. Maison je inače poznat što želi da uvede neke nove stvari. Te Grčka, te Italija, te sad smo na Havaje. I mi uvijek kao škola plesa, revolucion, uvijek želimo da podržimo kad neko ima volje nešto novo da napravi. A Luka to radi sjajno. U svakom slučaju nešto novo, egzotično u Herceg Novi. Da, da, to treba podržati, naravno. Luka je sjajan. I mislim, Maudići ovako u kompletu. Lijep lokal, lijepo mjesto, lijepa zabava, hrana, piće, sve super. Dobro večer, da li je ukusno poke? Preukusno. Ukusno, preukusno. Kako vam se dopalo havajsko veče u Maison? Fenomenalno, napokon nešto drugačije u Herceg Novom, tematski i napokon da se nešto desi. A vama? Fantastično, baš smo komentarisale kako je ovo lokal koji stvarno organizuje raznorazne večeri. Bilo je grčko veče, kubansko, sad havajsko, stvarno fantastično. Čuli, dragi gledaoci, sjajno veče u Maison du Monde, kući svijeta, gdje vas već u subotu očekuje grčko veče, 13. aprila kubansko, a 24. čipsi veče. I vrijeme je da prelistamo dnevnu štampu, u stvari centralne naslove dnevnih novina Dan, vijesti i pobjeda. Ovo jutro na naše zadovoljstvo i veliko hvala što ste sa nama. Živko Krunić, jeste imali vremena da prelistate onako, da bacite oko na naslove? Što bi se reklo, tek sam bacio malo oko, a u toku dana ćemo to malo detaljnije izučavati. Možda je interesantno da od vašeg prethodnog gostovanja do ovoga jutros sigurno sam da se mnogi priče ponavljaju, da smo stalno kao u nekoj matrici, je li tako? Stalno smo zarobljeni, učaureni u neku prošlost, u tu rečenicu, ali oni su 30 godina. Ja opet kažem, ali i mi smo bili tu prisutni 30 godina. Pa bili smo prisutni, ali ta naša riječ nekako slabo se čuje. Nismo bili aktivni, znate? I dovoljno agresivni. Pa o agresivnosti baš bi se moglo pričati, ali o aktivnosti nekoj, da, ona je ipak bila nedovoljno prisutna i nedovoljno jaka da bismo mogli doći do nekih značajnijih promjena. Evo gledam recimo, uvijek mi upadne u oko ovaj naslov koji kaže ko je ubio Duška Jovanovića, 7253. To je broj dana. Smo mi zaista toliko nesposobni ili šta se dešava. Evo imamo priliku da možda skinemo neke tajne, neke nedoumice, neke misterije. Pa evo, mi smo upravo spominjali evo tu prethodnu vlast da se mi pomalo u svojim nekim nesposobnostima vadimo na te neke stvari, pozivajući se na njih i tu neku priču koju su oni sprovodili, ali zaistinu je tako da u tom periodu kada se to desilo, svi znamo i ja mislim da svaki građanin ove države bar intimno vjeruje da je ta vlast prethodna i kriva za konkretan slučaj, nažalost, oko gospodina i glavnog urednika Dana, čoveka koji je bio značajan borac na prostorima Crne Gore po pitanju pravde i po pitanju svih pozitivnih dešavanja u Crnoj Gori, a završio je tako kako je završio. I sve ovo poslije njega, poslije tog događaja, je u stvari prosto nevjerovatno da država ne može da pronađe načina da pronađe to ubistvo, počinioce, odnosno da odgovorne ljude. Zato u ovom slučaju mi znamo da imamo čovjeka koji je osuđen 18 godina kao saučesnik, a imamo saučesnika, znači, ali nemamo izvršioca. Znači, prosto je nešto nevjerovatno da u tom periodu imaš nekoga koji je učestvovao i koji, ajde da kažemo, bez ikakvih problema odrađuje tih 18 godina, a da vlast još uvijek nije došla od te tužilačko-sudske instance na koje mi često kritikujemo i zaista je opravdano ta kritika Jer one šta se radi u Crnoj Gori... Kako neću, kada je jedan od naslova, izvinite, SDT pare od prodaje kokaina stavljao u legalne tokove, u pitanju je advokat Davčević, pa onda kaže bit će para kada se sudija oporavio i to je upravo priča u vezi Vesne Medenice i njenog sina. Dakle, mi smo zaista svjedoci da su oni bili glavni, da u stvari reflektor mora biti apsolutno okrenut prema njima. Pa mi moramo... Čini mi se, ako želimo bilo kakve promjene na bolje ili ono što većina građana želi u Crnoj Gori, doći ipak do nekih revolucionarnih promjena. Znači, a da bismo mi došli do tih revolucionarnih promjena, potrebno je znači imati jednu takvu želju. Da li revolucionarne promjene traži revoluciju? Pa dobro, ne mislio sam da do nekih korjenitih. Znači, to sam mislio tako da se izrazim iz jednog prostog razloga što vidimo da je ovo prosto nevjerovatno. Znači, evo šta činiti kada to istoj Vesni Medenici, evo odlaže se to koliko reče 12-13 puta više taj proces. Znači, prosto je vidljivo da u svoj toj priči to isto tužilaštvo i sudstvo pravi takvu priču. Jednostavno, odnosno, dovodi do neizvodljivosti tog postupka. Tako je. Tu smo prosto nekako, rekao smo, začaureni i zarobljeni, odnosno, vjerovatno je presudno ono slučaj zastarija. Mi smo nekako navikli da to mrcvarimo i da idemo do tih granica. Ko će znati u kom tim procesima vodi činjenica jedna, ono što mi vidimo da je to neuspješno. Znači, to je naš problem. E sada, da li će se to voditi ka neko zastarivanje, da li će to voditi jednostavno da vrijeme učini svoje tako da ti pokušaji budu svedeni na neku minimalnu kaznu ili šta znam, vidit ćemo još. Pred nama je što bi se reklo, ali zaistinu mi kao društvo moramo to intenzivnije malo da pokrenemo priču. Inače ništa dobiti nećemo. Znači ovo će biti jedno vrijeme koje će pojesti, ajde što bi se reklo, skakavci ili ne znam ti nija više ko, ali uglavnom bit će neproduktivno. Tako je. Zaista, uglavnom, sve se nekako ponavljaju ti naslovi, ta agonija oko Šavnika i oko temeljnog ugovora i sve to ćemo prolistati. Jedino što je svaki dan ažurirano i drugačije, to je, nažalost, Crna hronika. Nju punimo svaki dan novim slučajevima, svaki put je to bizarnije. Pa evo tako i slučaj u Srbiji, djevojčicu udarili autom pa je bacili na deponiju. Zaista, što bi rekli, kuda ide ovaj svijet? Dokle je čovjek spreman biti nečovjek? Pa vidite, sve te prilike koje se nama zaistinu čine teške i nesmislene, da kažemo, svoje ishodište traže u tome društvu. Znači, one su proistekle iz nečega. Sada, jednostavno je vidljivo da je, mislim, evo sad u ovom slučaju, doduše to još nije potvrđeno oko ove djevojčice, sva ova priča. Dva radnika komunalno-stambenog ili tako preduzeća koja su... Tako je, sve pod velom misterije, sumlje, teorije zavjere. Da li pijani, da li ovo, na službenom zadatku i tako dalje. Desi se to što se desi. Znači, zaistinu je to neprihvatljivo za društvo. A s druge strane, kako su oni sebe mogli dovesti u takvu jednu situaciju? Recimo, mi da bi se vratimo recimo jedno 30 godina unazad i nešto, da li se to moglo dešavati u tadašnjoj državi, tadašnjem našem društvu i tako dalje? Ja bih rekao ipak ne. Znači, postala je jednostavno taj neki sistem bezbjednosti koji je bio jasan, koji je bio javan i koji se sprovodio u društvu. Ali da vam kažem, izvinite, moram malo da napadem i struku. Ni mediji nisu bili oni koji su pravili štetu. Čini mi se da danas novinarstvo i spektakularni naslovi i informacije više štete nego što donose koristi. Mi dobijemo informaciju, ali pitanje je koliko je u tom momentu, znate, ta informacija provjerena, koliko je validna, koliko je zaista korisna za bilo šta. Ili je sa druge strane medalje je dakle napravljena apsolutno neka šteta koja se ne može kasnije mjeriti ni vratiti. Pa, evo, vi ste svakako veći stručnjak po tom pitanju i mi, ajde kažemo, posljedicu svega toga stvarno možemo da vidimo na svakom koraku, a onda vrijeme pokaže, nažalost, svoje. Čini mi se puno kasnije kada se više na to i ne može nešto uticati. Jednostavno je tako. Zapali smo u jedan, kako bi rekao, sveopšti, rekao bi, bezvazdušni prostor u kome se jako teško snalazimo. Sve ono što smo gledali samo u filmovima i pričali da se pretjeruje i da to nije moguće, evo kod nas se to u praksi na najcrniji i najgori način u stvari manifestuje. Zaista boli jedan od naslova kada kažemo i pročitamo pukla cijev, odloženo 80 operacija. U pitanju je KBC, samo hitne slučajeve. Zaista, gdje smo mi, na kojoj smo mi godini kada je u pitanju zdravstva kod nas? Pa mislim, stari Egipćani su popravljali zube, znate. A mi smo zaista tu nekako svaki dan vraćamo točak istorije. Među prvim informacijama našeg novog predsjednika vlade je bilo da ukinemo ovaj dodatak za zdravstvo koji je bio zakoniti i uzimana sredstva. Sad se to na neki drugi način pribavlja i pokušava riješiti, ali svi vidimo kako se to dešava, nama se dešava. Evo, i mogu reći jedan svoj bizaran slučaj gdje sam bio na jednom pregledu i sljedeći mi je zakazan za 3,5 mjeseca, kada bi u stvari ja trebao doktoru da pokažem te nalaze do kojima sam došao, na primjeru, u Zdravstvenom centru Crne Gore. Prosto je nevjerovatno. Šta nekome znači ti nalaze nakon 3,5 mjeseca? Što će tražiti neke nove u tom periodu? U međuvremenu ili ozdravite ili odemo da gledamo travu sa one strane. I ovo što je učinjeno bude kasno za njega ako se ne postupi pravovremeno. Zaistinu nevjerovatno. Nevjerovatno jeste. Zaista takvi apsurdi. Ali eto, šta da kažemo, to je nešto što možemo samo da konstatujemo da je naša stvarnost. Kaže, Crna Gora dobija $500 milijarde ako, uvijek smo nečim uslovljenu, sprovedemo preko 90 reformi. Zaista, kad vidite taj broj od 90 reformi, pa možete misliti onda. Znači, nema sektora u kojem ne trebamo nešto mijenjati. Ali to ako, to je ono, tako što je vrlo bitno. A znate, mislim, to je neka, kako bi rekao, najava bez, ja mislim, nerealna priča. Mi, eto, pored te želje koju imamo da uđemo u tu Evropsku uniju pa da vidimo šta možemo tamo očekivati, sve je ovo... Možemo samo bezvizni režim putovanja. Tako, sve je ovo u nekoj dalekoj priči. Vjerujte, nismo mi kao društvo spremni na tako nešto. Država nije spremna za tu priču i uvijek je ona u stvari uvijek na nivou priče. Evo, vratite se samo par godina unazad, a šta smo mi to učinili da bismo bili barem koliko bliži toj Evropi koju sad nam se nagovještava tamo neka 28. i šta ja znam. A umeđu vremenu, evo vidite kako se Bosna približava. Ona je, čini se, i bliže tom pragu da otvori vrata. Imamo u Evropi jednu sad neku drugu politiku. Mi možemo sa tog aspekta da posmatramo više tih situacija koje smo imali. Imali smo zemlje istočnog takozvanog bloka, Rumunija, Bugarska i tako dalje, koje su ušle. Jednostavno, Evropa je rekla trebate nam, a trebate nam iz drugih razloga. Trebate nam da smo bliži bivšim zemljama Sovjetskog saveza, sad je to Ruska federacija. Jasno, to je stvar geopolitike. I oni ništa to nisu ispunjavali. Duže i danas u tim zemljama se da primijetiti mnogo tih minusa kojih nema u nekim zemljama Zapadne Evrope koje su temeljno to pripremala i dolazili u situaciju da bude to neka realna priča. Međutim, od nas se isto pokušava da eto, koliko toliko da smo tu, ajde da kažemo, blizu te neke priče, pa ne bili smo u nekoj situaciji u Evropi, možda da nam oni malo i ekonomski pomognu, a i svakako bi će tu trebati stručna pomoć i sve to skupa. Pa ćemo vidjeti u stvari, ja mislim da je ovaj naš ulazak u Evropu više, kako bi rekao, jedan pokušaj da nas pokrene, pa ćemo vidjeti koliko smo mi spremni za jednu takvu priču, ako je realna priča u pitanju. A ako je neka politička priča, onda ćemo vidjeti od tog političkog momenta koji bude Evropi odgovarao, znači da li smo mi tu ili ne. Da li mi možemo u Evropu sa sljedećim naslovom? Šumokradice opustošile Katune. Evropa na ovo sigurno neće držati raširene prste na očima. Evo, znači imali smo takvih natpisa koliko hoćete u zadnjih 10-15 godina. Mi izvozimo to šumsko bogatstvo, uglavnom put Kosova, put tamo, ajde da kažemo, našeg bližeg okruženja. I šta imamo to? Gdje je država u svemu tome? Nje uopšte nema. To je čista jedna krađa, jedna kriminalna aktivnost koja je prisutna barem 15 godina. Evo, biću spreman toliko da tvrdim u našem društvu i samo se pojavljuje s vremena na vrijeme tako neki, kao da je to nešto slučajno otkriveno. Jednostavno to funkcioniše kod nas. A sa druge strane, to je i ekocid, ali tako kada ne vodimo računa koja drveće sjećemo i uništavamo pluća, odakle će... Naravno da je to sve na štetu države, na štetu društva stvari i građana Crne Gore koji će ostati bez šumskog bogatstva i koje će, kao što ste rekli, ekocid će nastati. Znači, imat ćemo probleme sa erozijom, imat ćemo probleme različite, da ne kažemo i samim time što ćemo imati manjak toga drvenog fonda koji će nam biti potreban za naše dalje državne aktivnosti i društvene po pitanju građevinarstva, po pitanju ogreba, po pitanju svega već. I na kraju kraja po pitanju zdravlja, da nam nije tih šuma i svega toga kako mi održavamo svoje sredine. To su prirodna pluća, je li tako? Tako. Današnje vijesti kaže plaže i dalje na čekanju, vezano je za sjednicu vlade, obradu kredita, svi nezakonito naplaćuju. To zaista znamo. Međutim, evo, samo možemo da pišemo tekstove o tome. Sama sebi najbolji radnik i u martu. Jelena Perović pisala sebi, pa sad ne znam, Bog zna koliko sati i to, i dobila gotovo 3500 eura. Rudnik da plati opštini Pljevlja 2,4 miliona eura. To je presud od prije 12 godina, odnosno 12 godina se to sve dešavalo, sudilo i evo danas došlo na naplatu. Inače, to je nekako praksa u posljednje vrijeme da sve ono što se godinama radilo, presuđivalo, sudilo, danas je došlo na naplatu. Da li će ova nova vlada imati kapacitete da sve to uradi i odradi? A tolike godine smo čekali, baš smo se nešto ažurirali u zadnje vrijeme, vrlo pohvalno. Pa nova vlada pokušava nečim da se bavi, pa samim i time što ste nagovijestili, vi znate svi, stvari mi znamo svi, kakva je situacija u Pljevljima, da je to izvor, da kažemo, električne energije za Crnu Goru godinama i normalno da tu se prave te, ajde da kažemo, i da budemo jasni neke anomalije društvene kojima je bila svjesna i prethodna vlast i ova sadašnja i tako dalje. Tako da nije čudo što smo mi gradu Pljevljima dužni za istinu sva ta sredstva, možda i veća ili ko će znati koja je u prethodnom periodu oštetila Pljevlja ili bile dužna ta preduzeća, bilo da su rudnici, elektrodistribucija i tako dalje, što se proizvodi i u Pljevljima, ali nažalost i te štetne posljedice im ne možemo nikada nadoknaditi. Znači, mi svi dobro znamo da je tamo situacija poprilično otežana, znači građanima iz upravo zbog situacije. Što bi rekli, brezovike pun Pljevljaka, nažalost. Nažalost. Baš je to priča jedna koja je evidentna i godinama se ponavlja, ali ne vidim da se rješava. E to je ta formula. Samo sve može, samo nemoj da se riješi. Da, samo. Ono što je možda također jedan od naslova interesantan jeste ustalio se pod navodnicima privremeni objekat u Verigama. Opština Kotor traži da se to reguliše. U pitanju je zaista prelijepi restoran, ali evo, šta da kažemo na to? A evo, barem vi i ja smo bili svjedoci te gradnje i svih pokušaja oko svega toga. To je jedna, čini mi se, za građanstvo, barem za mene je to jedna nelegalna priča, znači u smislu tog objekta, samo te njegove izgradnje. Znamo da je dosta bilo problema u smislu da je narod nezadovoljan sa tako nečim rješenjem, ali jednostavno je neko gore u vrhovima dao u tom uređenju prostora jednostavno potvrdu da je to moguće, odnosno dokument na osnovu čega je to izgrađeno i tako dalje. Ali bezbroj takvih primjera. Tačno, tako. Da li nam najviše zasmetaju takvi objekti ako imaju neku dobru financijsku dobit ili ako zaista dobro rade? Pa sad kako imate ugostiteljski objekat... Da li možemo reći da nekome u nekom određenom momentu zaista zasmeta ona druga strana? Znači, znamo mi evidentirali... Sasvim je moguće. Mi možemo svakom problemu prići na jedan ili na drugi način i opravdavati taj svoj priliv sa različitim obrazloženjima. Činjenica jeste da ako smo mi turistička zemlja i gro sredstava, ako kažemo da mi šta pravimo u Crnoj Gori, možemo reći da napravi to turizam. Znači, tako da svi naši ti pokušaji u tom pravcu moraju imati malo više razumijevanja. Taj objekat jeste i lijep, jeste na finom mjestu i sve to stoji. Što se tiče ugostiteljstva, znači, ok, imamo nešto što je i reprezentativno, imamo nešto što nam treba. A sad postavlja se druga priča i kako je do toga došla i koji su problemi tu nastaju oko svega toga i tako dalje, koje je trebalo riješiti, ali znate i sami da je to rješavanje bilo u tom periodu sve je bilo... Mi uglavnom mnoge probleme rješavamo tako što presjećamo kao sjekirom. Šta da radimo? Nismo fleksibilni u mnogim stvarima. Jednostavno je tako bilo, neko traži dajte. A sada pitanje je da li je taj objekat ima sve potrebne sadržaje koje bi trebalo da ima svaki ugostiteljski objekat ili ih nema. Ja zaista ne mogu u to ulaziti, ali je činjenica jedna da je sve nešto što je nastajalo u tom nekom prethodnom periodu, sva ta neka rješenja koja sam... Manje više na staklenim nogama danas. Tako je. Imamo taj problem. DPS, Šavnik, dogovor ili bojkot? Još jedan od naslova, izvinite, pobjede, djevojčica udare na kolima pa bačena na divlju deponiju. Spajić u svemu stoji iza Abazovićevog potpisa na temeljnom ugovoru. Elektroprivreda krši međunarodne sankcije uvedene Ruskoj federaciji. To su neki od naslova. Šta da komentarišemo? Pa, šta da radimo? Ovo sa Šavnikom je stvarno jedna priča koja je prosto nevjerovatna, znači, ne znam... Koje udžbenike to treba da uđe? Ne znam čiji je cilj u Crnoj Gori, ajde da kažemo, da li opozicije, da li pozicije, da li prethodne vlasti, da li ove, da se ta priča toliko produžava, da nema nekoga ko može donijeti tu rješenje. Znači, jednostavno, ako imate vi u jednoj kući 60-70 glasača nelegalno prijavljeni, znači, jednostavno, prosto je nevjerovatno. Mi zasmijavamo Evropu, mislim, prosto ne mogu da vjerujemo da smo mi kandidat u bilo kom kontekstu i da smo postigli bilo koji nivo prilaza Evropi i Evropskoj uniji sa to moguće članstvo kad pročitaju ovako nešto. Koje je nerešivo, nažalost. Ne možemo se mi pozivati samo na tu prethodnu vlast gdje ste i sami rekli da se mi često pravdamo svoje neke neuspjehe i nemogućnosti ili neznanje rješavanja, nepoznavanje rješavanja tih problema na način tako da ćemo opet optuživati DPS. Jeste to sve bilo za istinu i u tom periodu i sva ta struktura, ali prosto ne možemo više, vrijeme je više jedno da izgradimo neko svoje. Ako smo mi od 20. pa do danas, znači evo, 3,5 godine već kako ova nova vlast, da kažemo, znači u kojoj nema DPS-a funkcioniše, znači da li funkcioniše? Pa ne, ovo šta smo učinjeli. Ona funkcioniše koliko je toliko. Barem na papiru postoji da je to. Ali kako funkcioniše, evo vidimo i sami. Evo, pitanje Kolašina, pitanje imali smo i gore u Andrijevici. Znači, prosto je jedna nevjerovatna stvar. Budva isto neka priča. Evo, tamo se bar nekako, ajde, došlo do nekih rješenja, pa u redu. Vlast nije odgovorila zadacima, došlo je do snižavanja te zakonske osnove i izglasavanje novih izbora, što je opet rješenje, jer ako nemaš adekvatnu vlast i tako dalje. Ali ovo sa Kolašinom je prosto nevjerovatno. Znači, ovo će ući u neke svjetske udžbenike primjera nepoštovanja niti demokratskih principa, državnih i tako dalje. Nepostojanje jednostavno države kao institucije, ja to ne vidim drugačije. Prosto ne mogu da vjerujem da je to moguće. Tako je. Evo, opet prečešljavamo i češljaju temeljni ugovor. Zašto se stalno ponavljamo i zašto stalno živimo život hrčka u točku? A zašto? Uvijek što nekome odgovara ta priča, a neko je smatra rješenom. Znači, uvijek se pojavi u nekim momentima ako se rješava neko drugo pitanje, pa se onda pokrene ovo pitanje. U smislu samo neblagovremenog rješavanja jednog i drugog. Znači, ako je to već rješeno tako kako je rješeno, ima li osnova sa... Zamislite sad, evo, bila je neki dan priča o Golom otoku i toj nekoj priči. Nešto što je iza nas, znači, evo, decenijama. Znači, decenijama. I sada se... Malo je ljudi koji su i sada živi, koji su bili zatočenici tamo i tako dalje. I ne znam čemu sada više. Jednostavno, to je jedna životna nesreća, jedna priča koju je prouzrokovao sistem koji je tada bio. Ako je sada neki drugi i tako dalje, treba jednostavno to priznati kao loše rješenje. Desilo se, tim ljudima je svakako trebalo, a i neki su dobili neku oštetu, ajde da kažem, mada za istinu zatvor se ne može, vjerujte, nikome platiti. Znači, ta sredstva koja država... Posebno što su oni proživljavali. Ma naravno, upravo zbog svega toga. Neki nisu živi, ni izašli, neki su izašli ili umno poremećeni ili fizički. Znači, to je bila tortura tamo, to nije bio zatvor današnjeg tipa da... šta ja znam, lišen slobode, nego to je bila baš tortura, to je bilo nešto nevjerovatno. I mi sada dolazimo da sad mi to preispitimo. To treba reći mladim generacijama, eto, desilo se to kod nas i tako je dalje. Vlast je bila takva kakva je, jednostavno kao pokazatelj nečega lošega i da molimo Boga i da se trudimo, znači da nam se takva neka situacija više ne ponovi. Jer to je odraz društva u kojem smo bili, ozbiljnosti, zbilje, poznavanja svega i na kraju krajeva državnog rukovodstva i tako dalje. Sad je lako, vjerovatno, sa ovih pozicija prišivati te razne epitete o svemu tome, ali jednostavno tada se očito nije moglo, jednostavno se funkcionisao, takav sistem bio. Mi danas sa nekih demokratskih principa raspravljamo, pa evo dođemo do šavljika koji ne možemo da riješimo. Mi pričamo o ovom savremenom dobu i raspravljamo i onda kažemo da Goli otok radi, ne bi toga bilo. Znate, to nam je neka mjera za disciplinu. Obrazloženje za neke postupke koje ne možemo riješiti. Tako je, ali dobro je. Valjda ćemo. Ono što jedino imamo, to je nikad nas crni humor, šala i nada nije napustila. Da, uvijek smo tu imali izvor. Tako je. I to je valjda ta formula zbog kojeg jesmo. Nekako i trpeći i nadajući. Pa šta da radimo, takvi smo. Tako je. Hvala vam puno, zaista bilo je zadovoljstvo i ovo jutro družiti se i lizati štampu sa vama. Do sljedećeg druženja, svako dobro. Nadam se mnogo bolji naslovi kada se budemo vidjeli nekom novom prilikom. A sada u naslovima ili po šemi našeg dešavanja vijesti. Ambasador Srbije u Crnoj Gori Nebojša Rodić boravio je u prvoj zvaničnoj posjeti opštini Herceg Novi. Predsjednik opštine Stevan Katić sa saradnicima u kući nobelovca Iva Andrića upriličio je prijem za ambasadora Rodića i konzula Nemanju Sekickog. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u sali Skupštine prezentovali su hercegnovskim ribarima agrobudžet za 2024. godinu. Za sektor ribarstva ukupno je predeljeno 2,95 miliona eura, od čega je 761.000 za program morskog ribarstva. Preduzeće Parking servis zbog nesavjesnih vozača koji nepropisno parkiraju i zaustavljaju vozila uvodi novi sistem kontrole mirujućeg saobraćaja. Vozilo za skeniranje parkiranih automobila u regionu poznato kao Oko Sokolovo u narednom periodu biće u funkciji u Herceg-Novom. Danas se obilježava Svjetski dan zdravlja. Tim povodom od 9 do 12 sati u prostorijama Opštinskog crvenog krsta biće organizovano za starije sugrađane mjerenje šećera i pritiska kao i savjetovanje kako pomoći sebi i drugima u slučaju srčanog i moždanog udara. Druge regionalne sportske igre za djecu, omladinu i osobe sa smetnjama i teškoćama u razvoju biće održane 18. aprila u Herceg-Novom u organizaciji javne ustanove Dnevni centar iz Sutorine. Za učešće na igrama prijavljeno je preko 170 učesnika svih dnevnih centara iz Crne Gore i regiona. Pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 11, najviša dnevna do 24 stepena. Svakog radnog dana u 8:05 vježbajte sa šofrom. Saznajte više o suplementaciji, ishrani, zdravim stilovima života. Započnite dan zdravo. Vježbajte sa šofrom. Sportski pozdrav svima. Danas ćemo razgovarati o upotrebi ove čudesne sprave koja u teretanama kada dođem zadaju najviše muke, odnosno gledam da najviše grešaka prave kod rada na ovoj spravi. A nije baš nekad i prijatno kada nekome skrenete pažnju jer ima dosta sujete i u svakoj teretani, uopšte u životu i u poslu svakom ima dosta sujete, pa kad nekome nešto pokušate da objasnite, malo to bude ono kao da nekome solite pamet pod navodnicima, ali ja ću sada da objasnim kako se pravilno koristi ova sprava, tako da ko želi može da vidi i da po tome radi. Znači, namjesti se težina sa kojom možemo da radimo. Imamo ovaj nastavak, ovaj hvat, njega ćemo sada obraditi, imaju i drugi nastavci, šira, šipka i tako dalje. Kod samog zauzimanja položaja, kada sjednemo, to mi zovemo kao neko sjedeće veslanje. Zašto nam je sprava namijenjena jeste da ojačamo mišiće leđa, odnosno ove mišiće uz kičmu i mišiće uz lopatice. Tako da ćemo akcija nastaviti na tome. Noge su ovdje u položaju ne previše ispružene, a ne ni previše savijene. Znači u nekom blago savijenom položaju uhvatimo ovaj nastavak. Znači kada je ovaj početni položaj, uvijek gledamo da nam grudi budu ispravljene. Kada uđemo, što kaže, kada uđemo u teretanu, izbacimo grudi i dok ne izađemo iz teretane, to je kaže neko naše pravilo, odnosno uvijek su nam grudi izbačene, to je znak da pravilno radimo vježbu. Znači, uhvatili smo položaje u ovom položaju kako sam, noge su u ovom položaju kako sam objasnio. Znači, dođemo u situaciju da nam je kičma ispravljena, da su nam grudi izbačene, leđa nazad i povlačimo prema stomaku. Ne prema grudima, nego prema stomaku. Lopatice su nam u ovom položaju skoro pa skupljene i radimo 10-12 ponavljanja sa težinom s kojom možemo da radimo. Znači, sada se treba obratiti pažnja na onu najčešću grešku koju vidim u teretani, jeste da ne rade kompletan pokret, nego rade samo, znači ukoče se i rade samo ovaj rad. I u suštini radimo najviše sa bicepsom i rukama, ne radimo, vrlo malo ide na leđe. Sada ću demonstrirati kompletan pokret, kako to treba da izgleda. Znači uzeli smo prema stomaku i radimo kompletan pokret prema nazad. Znači ne samo sa bicepsima, nego sa leđima. Znači idemo. I kako idu ramena prema nazad, ne ovo samo bez pokreta, nego kompletna leđa idu da se skupe lopatice prava, pravo grudi izbačene, pravo leđa na stomak i idemo. Hop. Također glava ide pravo. Ako savijemo glavu, instinktivno nam se savijaju i leđa, tako da opet ne radimo posao. Kad govorimo o ovim pravilnim izvedbama, kada mi radimo i nepravilno, neki mišići rade, ali ne koristimo teretanu za ono za što nam treba. Ako radimo leđa i ono što nam je potrebno za leđa, treba da odradimo baš, da stavimo akcenat na tome. Zato je bitno pravilno raditi. Također kod disanja, 2/3 mi u suštini zadržavamo zrak, a 1/3 pokreta izdišemo kada mi je najteže. Što znači otprilike kada navlačimo pred sami kraj, mi tu izdišemo. Evo recimo kod disanja, znači idemo. I tada smo sigurni da smo odradili svaki segment vježbe na pravi način. Toliko za ovo druženje. Do sljedećeg druženja. Vježbajte sa šofrom. Svakog radnog dana u 8:05 vježbajte sa šofrom. Saznajte više o suplementaciji, ishrani, zdravim stilovima života. Započnite dan zdravo. Vježbajte sa šofrom. Grintav. Grintav znači, kako da vam kažem, vas se žali za nešto, fali mu nešto. Kad je neko grintav? A grintav to znači onda za ono vjeta i tu, nikakav što bi se reklo onako, grintav čovjek kad kažeš to kao da je neki jado. Grintav? Ne bih o tome. Po grintav? I takav, i takav. Kad je neko grintav? Sve čudi ili grinta i tako dalje. To je to, ja mislim. Romanizam grintav nastao je od venecijanske riječi grinta, a znači čangrizav, nezadovoljan, sitničav. Jeste da dan traje 24 časa, ponekad nam je i kratak, ali sam sigurna da uvijek možete odvojiti par minuta ili malo vremena za dobru knjigu. A koja je dobra knjiga i šta biste mogli da pročitate? Pa zato postoji naša rubrika Preporuka za čitanje. Kroz današnju preporuku saznajemo o životu u Istanbulu Bozadžije Mevluta i njegove voljene, kojoj je 3 godine pisao ljubavna pisma i koji biva svjedok preobražaja kroz koje zemlja prolazi, političkih sukoba i državnih udara, neprestanoga kopka, izvor onoga što ga čini drugačijim od ostalih, izvor čudnih misli u njegovoj glavi. Još jedna preporuka za Orhana Pamuka. U pitanju je priča Čudne misli u mojoj glavi. Glavni junak kao dječak dolazi u Istanbul sa sela i sa svojim ocem pokušava da opstane u velikom gradu. To je priča o naseljavanju Istanbula, o političkim prilikama u to doba. Već smo govorili za Orhana Pamuka da je on vrstan pripovjedač, da u svoje priče upliće i političke prilike i psihu svog junaka. Naprimjer, iz ove knjige možemo da vidimo položaj žena u tadašnjem Istanbulu, negdje od 50. godina 20. vijeka, nešto možda i do 2000 i neke. Prikazuje nam cijeli život ovog junaka koji u stvari raste sa Istanbulom i sazrijeva i u tim ulicama najbolje se osjeća da hoda ulicama i najbolje je nekako u miru sa svojim mislima i najbolje razmišlja dok neprestano hoda i gleda te ulice kako se one razvijaju, tako i on pokušava da sazre i da donese svoje odluke. Mislim da Čudne misli u mojoj glavi su jedna od boljih, mada Orhan Pamuk nam je sad već poznat kao vrsan pripovjedač i nikad se nećete pokajati ako se odlučite za neku njegovu knjigu. Čudne misli u mojoj glavi je ljubavna priča, a istovremeno i moderan epski roman na kojem je Orhan Pamuk radio 6 godina. Herceg Novi je grad od skalina i kada bi skaline mogle pisati ili pričati, ko zna kakve bi nam priče i događaje rekle. Pošto pričati ne mogu, možemo mi pjevati i pričati o njima. Inspiracija za mnoge pjesnike Novske skaline. Najveća želja svih koji se bave književnim stvaralaštvom je da se njihov intelektualni rad nađe među koricama knjige. U tome je najveći značaj zbornika Pjesme i priče sa Skalina, gdje su mjesto našli odabrani autorski radovi hercegnovskih osnovaca i srednjoškolaca uzrasta do 18 godina. Mogu je to tako zvanično da kažem da će opština Herceg Novi podržati izdavanje i svih narednih zbornika koji zaista vjerujem da u saradnji sa Internacionalnom međunarodnom asocijacijom, književnom asocijacijom će biti objavljeni. Želim vam da nastavite na vašem putu, da čitate, jer bez čitanja ne možete ni da pišete i da stvarate na onom nivou kojem zaista težite, a resorni sekretarijat za kulturu i obrazovanje će vam na tom vašem putu uvijek biti saradnik. Do sada su štampani zbornici radova djece i mladih iz Pljevalja, Bara i Tivta, a nakon Herceg Novog Internacionalna kulturna asocijacija nastavit će svoju misiju i u ostalim crnogorskim opštinama. Djeca kao neko pred kim mi odrasli trebamo da malo ustuknemo, da malo stanemo, da malo im ukažemo poštovanje, su definitivno ono najveće bogatstvo koje može jedan grad da ima i jedna država treba da se ponosi sa preko 1200 djece koja su do sada učestvovala na ovoj našoj manifestaciji, afirmišemo mlade književne stvaraoce od 10 do 18 godina, znači u 25 opština za 2 godine je učestvalo preko 1200 djece. Predstavnici Internacionalne kulturne asocijacije pokucali su na vrata svih opština obrazovno-vaspitnih institucija za djecu i mlade sa ciljem da književni svijet izvedu na bojno polje u kome će pisana riječ stati na crtu mobilnoj ekspanziji i pokušati da sačuva knjigu kao posebnu magiju. Imala sam i čast i zadovoljstvo da sve naše zbornike, kojih je do sada bilo nekih 6-7 ako se ne varam, među kojima je i ovaj, da sve te vaše radove, kako poeziju, tako i prozu pročitam, na moje zadovoljstvo i na radost. I evo, bila sam i recenzent o ovom zborniku i odmah u startu da vam kažem, zaista ste kvalitetni i veliki pjesnici i pisci. Novskim talentima ovo predstavlja veliku odskočnu dasku za dalje književno stvaralaštvo. Za budućnost i za sve što slijedi mnogo mi znači, a i za moje srce i za moju dušu da nastavim da pišem. Poezija je moja ljubav, moj hobi i negdje moje sanje je da napišem svoju zbirku pjesama koju ću veoma brzo izbaciti. Meni je jako bilo drago kad sam saznao da će ući u knjigu ova moja pjesma i ja sam inače pisao o ekološkom zagađenju na Jadranu i drago mi je što je ušla u ovu zbirku. Mladim autorima čije su pjesme i priče objavljene uručen je po primjerak zbornika Pjesme i priče sa Skalina. I kad gledamo ovaj sjajni spot kao uvod u našu sljedeću priču, mi komentarišemo koliko je zaista ovo sve sjajno i koliko to nije ni malo ni lako ni naivno, ali sva ta priča koliko iza sebe traži i upornosti i muke znoja zna Ivan Peulić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama, bolje vas naš. Znate što mi je Ivan rekao kad je gledao ovaj... Prošle godine si bili u dvojaci, je li tako? Je, mi ću. Nijednu krivinu nisam ufatio. Ne mogu. Bili smo istovarani koji iz Karijole, što se kaže. Baš nijedno. Svaku ste promašili. Mićo se zavali u naslon. Ja kažem, Mićo, ja nema volan. Koči, on kaže, neću, briga me, vozi. Njemu je lijepo, je li tako i onako? Njemu je bilo dobro. Upravo zašto to pričamo? Nije nimalo stvarno lako. Treba imati osjećaj i za brzinu, i ove su nizbrzice dobro za razviti, brzinu koju moramo kontrolisati. Treba ima vještine, sigurno. Evo, pokazao sam ja da nemam, tako da, iako sam ovo vozio kao mali uvijek, ali stvarno treba imati malo vještine, treba osjetiti i karić, treba osjetiti te krivine, treba trenirati. Ja nisam trenirao ni Miću, nego smo napravili Kariće, to ajde da probamo i mi jedne godine, pošto svake godine toliko radimo svi i onda nemamo vremena za taj neki gušt. Idemo u avanturu. Jes. Ali staza onako prilično i brza u nekim dionicama, čak 30-35 na sat vata na nekim lokacijama tipa od Renta Vile kad se krene onaj spust prema dolje, prema Zanatskom, prema parkingu. Da, da. Taj dio onako nekako najbrži, prije 3 lipe tu je nekako najveća brzina, poslije se uvijek uspori zbog krivine. Ali definitivno ovi svi što se spremaju, evo dobijamo konstantno ove video zapise sa svih nizbrdica, što Herceg-Novi, što Trebinje, što Kotor. Treniraju, ozbiljno se trenira. Da, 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 vi ste postali stvarno jedan brend i nešto što nemaju drugi gradovi, divna ideja, divna realizacija, kažem, zaista nije lako. Jer krenuli ste sa 35, čini mi se, karića ili tako, a danas ste već na trocifrenom broju. 35 takmičara, sad ovaj moment je preko 130. Ali mislim da će biti odustajanje ove godine kao i svaki, jer uvijek tu par njih ne može da dođe, ne može da stigne. 3 puta smo i pomjerali trku. Evo, upravo izvinjavam se, gledamo kadrove. Dakle, godine nemaju nikakvu ulogu. Bitno je samo da postoji dobra volja, a ima je. I stvarno ovo liči kao Monca. Starti kod gradske kafane i ove godine. Tako je, gradska kafana i imat ćemo na krivini kod pizzerije Tač, ćemo imati ispod Pub Gota. Da nekako najatraktivnija krivina uvijek najviše ljudi bude. Tu ćemo imati kameru koja će da snima tu dionicu trke i taj snimak će da se streamuje, odnosno da se prenosi kod gradske kafane. Kod gradske kafane ćemo imati jedan veliki LED ekran jer i gore isto ima dosta publike, pa da ljudi malo i vide šta se dešava, ne samo na startu, pošto su tu, nego će vidjeti šta se dešava i na toj krivini. Na ostalim dionicama. Nažalost, trka je zbog loših vremenskih prilika otkazivana. Ovo je inače sastavni dio praznika Mimoze. Jeste, to imali smo loše vrijeme, 25. februar, onda 10. mart, opet kiša i evo, treća sreća. 7. april, da, mislim da će to biti sve kako treba. I najave su da će biti, pa ćemo. Ko je tradicionalno najbolji karić ko nam dođe, uzme medalje? Pa Kotorani tu prednjače. Oni su ekipa Grand Prix iz Kotora. Inače su momci koji vole da se takmiče u svemu i jedan od njih je i svjetski šampion u automobilizmu, bio ođe Dona Kašćelan, Nemanja. Tako da oni su onako baš naoštreni, eto ako vam kažem da su išli u Sloveniju po neke specijalne ležajeve. Oni su se pripremili, da. Oni po 120 ležajeva izgore tokom treninga njihovo prije same trke. Stvarno su onako baš zagriženi uopšte za takmičenje. Nije stvar, ja kažem uvijek u tom novcu što će dobiti tu nagradu. Nisu sad ne znam kakve nagrade, ali prosto taj neki prestiž i motivacija za pobjedom i da budeš najbolji. Da, moment da se bude najbolji, da. I ima tu par momaka iz Novoga koji dosta dobro voze. Naš Albert Tomić, inače on član i Maškara, on je onako prilično dobar. Tu su i mali Dule Bušković, moram njega isto pomenuti, ta ekipa. Ivan i... Ima jedno 7-8 tu momaka onako opasnih i konkurentnih. Tako da, biće tu dobro takmičenje, pogotovo što ćemo sad ovo, što smo uveli, već smo pričali o tome, u jednosjedu imamo sada 68 ili 9, čini mi se, jednosjeda i prvih 9 prolazi dalje. Tako da nećemo odmah završiti trku prva 3 najbolja, nego prvih 9 odlazi u drugi krug, onda ćemo završiti kategoriju dvosjeda, oni će ići standardno na vrijeme. I ovih prvih 9 iz jednosjeda idu u veliko finale na kraju, pošto imamo i Maškaranu u povorku, sa njih 20-ak. Oni će ići u tom revijalnom dijelu samo kao povorka za publiku. Nema takmičenja na vremenu, a onda veliko finale, njih 9 ide 3 odjednom. Znači, bit će 3 grupe po 3 takmičara. Tako da će tu biti baš gusto i bit će onako malo... Tu će se izgubiti grlo od navijanja. Pa bit će svega tu. Tu će biti guranja, ispadanja, ali evo vidjet ćemo, neće biti sigurno povreda nekih... Tako čini mi se da imate zaista tu sreću zato što sve dobro odradite na zaštiti, da nemate povreda, iako stvarno ne izgleda ni malo naivno kad pogledamo sve to. Evo sad, sutra već stižu te gume za zaštitu lokacije, odnosno same trase trke. U nedelju ujutro rano u 7 dolazi sjeno iz Pljevalja. Čovjek je već na tovariju, čeka 200 bala sjena smo pripremili, tako da dosta se tu odradi na obezbeđenju trke i morate kao organizator, koliko god ovo zabavnog karaktera bilo, mi smo i za vamo koji mislimo o tim stvarima i eto, nadam se da nam ništa neće promaći kako bi trka bila što bolje ona je organizovana iz prostog razloga zbog sigurnosti svih ljudi i takmičara i publike, tako da evo vidjet ćemo u nedelju kako će biti danas. Evo da kažemo kad smo, definitivno kad će pištaljka i ona zastavica da označi start, prije toga će biti zatvoren, je li tako, dionica puta? Tako je, to je bitno da napomenemo, super da si ti pomenula. U 9 sati ujutru u nedelju će biti zatvoren saobraćaj kod Novljanke i Zavoda za zapošljavanje na Toploj. Tako da biće zatvoren do kraja trke, to je neđe do 14:30 sigurno. Možda i malo duže, zavisi kako se bude sve odvijalo. Partizanski put, ona ulica prema škveru dolje, ona će već biti zatvorena od 8:30 ujutro i Pauk naše komunalne policije će biti dežuran u slučaju da neko od mještana ili gostiju ne pomjeri auto. To je bitno napomenuti, u slučaju da ne bude pomjeren auto, auto će biti samo sklonjeno, naravno. Neće biti nikakva nadoknada za plaćanje. Samo radi organizacije trke morat ćemo da auto premjestimo na neku drugu lokaciju. To su sve tu lokacije u gradu blizu, tako da i mi ćemo kao organizator imati uvijek informaciju gdje su auta. Eto, čisto jedan apel građanima da imaju strpljenja za taj dan, da neće biti saobraćaja tog dana u Herceg Novom, odnosno u samom centru grada i da mogu pješke malo da prošetaju do centra i do gradske kafane i naravno do škvera. Biće lijep dan i neka dođu, a već od pola tri, odnosno tri, vidjet ćemo tačno, će biti otvoren saobraćaj za dalje, tako da, eto. Sve se vraćamo. Još jedna molba i jedno izvinjenje, što ćemo malo da budemo bučni što se tiče kuglagera. Koji su standardi za, jer postoje pravila koja moraju da ispune, ne smiju da budu prenabuđeni, je li tako? Smiju da budu prenabuđeni. Dozvoljeno je sada, mislim ne sada, dozvoljeno je od početka jer smo, kako smo ušli u praznik mimoze sa tom manifestacijom, dozvoljeno je da bude i maškaran dio tih karića. Tako da ljudi se stvarno potrude i tu bude jedno 15-20 onako baš impozantnih karića. Ali osnovna pravila neka koja smo postavili od starta, to je drvena daska i kuglageri. I bukvalno i osovina prednja i zadnja su od drveta, sve od drveta, samo su kuglageri željezni i ta metalna osovina koja je centralna, koja drži u stvari prednju osovinu i par šarafa koji trebaju da pričvrste sve to. Inače je sve onaj autentičan proizvod, kako se nekad vozilo. E sad nama je prioritet da to bude vesela trka kako je i do sad bila i svake godine taj dio pojačavamo, tako da će ove godine ljudi dati malo i više mašti na volju, baš zbog toga što smo i otvorili tu povorku maškaranih, jer bila je do sada, ako se sjećate, kategorija trosjeda, ali nekako se tu uvijek svelo opet na par ekipa, samo jednostavno ljudi ne mogu, voze jednosjedi, dvosjedi, sad trosjed. Treba tu praviti tri karića, jer svaka kategorija ima svoju neku propoziciju koliko može biti karići, veliki točkovi, tako da... Koji su to standardne kategorije? Ide jednosjed, dvosjed? Jednosjed, dvosjed i eto, bio je trosjed, sad nije, sad je maškaran. Znači, jednosjed je standardna daska sa tri kuglagera, jedan prednji i dva pozadi. Oni imaju svoje mjere u propozicijama. Mi imamo i tehnički pregled i uvijek se to pregledava, tako da, ozbiljno smo pristupili tome. Bilo je i diskvalifikovanih, bilo je slučajeva da smo na trkama diskvalifikovali momke, odnosno takmičare koji nisu poštovali pravila. Prosto i jednostavno, što se kaže, ako mogu ovih 130 ljudi da ispoštuju pravila i nađe se jedan ili dvojica pametnjakovića, to ne može proći. Dobro, mogli li pa da prođu u revijalnom dijelu, da ih pustimo negdje? E pa zato je sad ovaj maškarani dio. Znači, ako ne bude prošao propozicije, može da ide u maškarani dio, ako naravno ispoštuje pravila i maškaranog. Ako je sama daska i kuglager, nije sigurno maškaran onako kako treba, tako da biće isključen sigurno. To smo nekako postavili od starta zbog cijele ozbiljnosti tog događaja, jer prosto eto, nas 40 i nešto radi tu trku. Mi je dugo pripremamo, a i između toga sve službe komunalne, naše gradske, od policije, komunalne policije i hitna pomoć i služba zaštite. Svi su tu, to indirektno jedno 100 ljudi radi, tako da ne možete biti neozbiljni u tome i onda sve što radite morate podrediti prvo bezbjednosti i na kraju da se ispoštuju sva ta pravila trke i pravila ponašanja. Naravno, bit će zabranjeno bilo kako nacionalno i vjersko ili rodno obilježje, tako da nećemo dozvoliti da se baci u sjenku takav jedan događaj. Ne treba razmišljati o tome sad i da mi pričamo, ali prosto eto, i to je jedna informacija gdje stvarno vodimo računa o svemu. Zabava i samo zabava. Moram da kažem, ne znam da li to Ivan zna, ali kada sam pričala sa ljudima iz azila, oni kažu, jao, oni nama svake godine upravo te bale sjene ili tako donirate. A druga stvar koja je zadivljujuća, to je upravo kada je Ivan tu, ja znam, iz nekih saradnje sa vama, nema greške, nema tu apsolutno ni zareza ni tačke. Kada sve to završi, trke to, grad ostaje očišćen, kao da se ništa nije desilo. To je ono što nas raduje. Zaista, to je ono što treba da služi za primjer. Znate, vrlo je ružno posle nekih divnih manifestacija kada vi vidite jednu čitavu poljanu smeća koju mi ostavljamo. Meni je to najtužnija slika posle svega. Pokori mi sve. Znam, ali morate sad i znati da prosto nije moguće odmah očistiti. Tako da je postoji mali jedan period kad sve završi da se to očisti. Tako je, jasno, apsolutno. Uvijek će možda i naći neko dežuranje da kaže evo, ostavili su prlja grad, neće. Ja zaista imam super saradnju sa Acom Škobanjem, direktorom čistoće i mi smo konstantno u vezi, odnosno na vezi, u komunikaciji oko tih stvari i prije trke i poslije trke i čim se završi, odmah njegova ekipa ide i čisti sjeno, dolaze kamioni, pokupe sjeno, tako da uvijek su tu i kante za smeće postavljene na određene lokacije. Mi se trudimo da ostavimo taj dio čisti za sebe. Naravno, bude uvijek propusta, ne znam, na plažu Žala naći ćete sigurno od djece neku kesu smokija ili plastičnu flašu, ali prosto ono što si rekla. To je minimum minimuma, tako je, zaista. Minimum minimuma i oni to odrade stvarno svaka čast, nema greške. Čim se završi trka, mi smo ono na vezi i kreće akcija i vatrogasci su tu, oni operu ulicu kad treba i prosto... Komunalna policija, moram isto. Mislim, evo, kad si već pomenula, to su službe koje daju onako full, 300% da sve prođe kako treba i jedno veliko hvala za sve njih i hvala hitnoj pomoći što ne radi ništa. Da, čitava logistika. Upravo zašto ste pomenuli, dakle, zaista kad vidimo taj lanac koji traje, koji nema kraja skoro, dovoljno govori koliko je to zaista jedna vrlo ozbiljna priča koja zahtjeva sve od početka do kraja da bude the best of. Ja se sjećam prve godine kad smo krenuli u organizaciju toga, bilo je baš ono kako će se ovo organizovati, koliko tu sve detalja treba dovesti do kraja da bi to se realizovalo kako treba. I sjećam se 3 dana prije trke, sve je gotovo, mislim, takmičari, sve registram, mi prvi put radimo taj događaj, ne znamo ni mi šta će nas naći. I zove mene jedan čovjek tu iz grada i kaže moraš doći da se vidimo. Ja kažem dobro, hoću. I u smislu trke, sve u tom žaru, tako da ja idem sad da se nađem s njim i kažem, malo sam pričao s nekim ljudima, trebate obezbijediti tu trku, treba vam sjeno, gume, ne znam, ograde zaštitne, treba vam redara, treba vam hitna pomoć, kako ćete vi to sve organizovati? Pa ja rekao, kako ste se sasjetili 3 dana prije, što nam niste prije rekli? Pa znam, ali mi smo pričali s nekim ljudima. Ja rekao, samo nemojte nam se miješati u poslu, mi smo to završili, ima 15 dana. A on kaže, dobro je, brate, sam je veli lakše. Tako da, baš smo mislili o svemu. Od samog početka, od prve trke, ja ću vam reći, mi smo 6 mjeseci sigurno sjedali i razmišljali o svim tim detaljima i gledali te zakone. I ovog puta opet ću ponoviti taj jedan naš prijatelj iz Šibenika neće ove godine moći doći zbog zdravstvenih problema. On mi isto dosta pomogao u nekim detaljima što se tiče njegove trke. On je radio u Šibeniku trku i onda smo par nekih detalja razmijenili, odnosno uskladili sa našim ovdje i lokacijom i ambijentom i našim pravilima na kraju. I tako da na početku se postavila jedna matrica koja traje i koja se ne mijenja, samo se dopunjuje i svake godine nešto novo. Eto tako. Svake godine novo, samo ne mijenjamo pašta šutu. Tako je, pašta šuta na kraju. Najomiljeniji dio kad se podijele nagrade, kad znate da je sve završeno, onda sjednete i jedete paštu šutu naše Joke, odnosno Jokina kužina. Ona je inače naša članica i naš drug, naš brat, što ja kažem. I ona ovo svake godine dolje, uz pomoć ovih naših članica, još spremi jedno 50-60 kila pašte šute. Tu se jede, malo se odmori, saberu se utisci i onda na kraju i ona sve to sama i očisti i sredi i... Sjajno. Ajmo još jednom za kraj da pozovemo, da kažemo, da preciziramo dan, datum, vrijeme. Da, dakle, u 9 sati zatvaramo ulicu kod Novljanke i već od 9 će krenuti do 10:30 registracija i prijava takmičara. Oni moraju da prođu taj neki zvaničan dio od tehničkog pregleda. Mi smo rekli dan. Jeste. I registracija. Kako? Kažem, nismo rekli dan. A dan je nedelja, da, dobro. Nedelja 7. april. Tako je. Meni je to više... Da, to se podrazumijeva. Podrazumijeva se. Tako da je registracija od 9 do 10:30. Već od 15 do 11 postavljamo takmičare na svoje startne pozicije. U 11 sati kreće probna trka koja će biti obavezna za sve, osim ne za ovaj maškarani dio. Naša vozila, odnosno prikolica, će da čeka na škveru, pokupit će kariće, vratit će nazad i u 12 sati se sprema kategorija jednosjed. Kao i do sada, ona kreće prva, ima ih najviše. Onda posle toga ide dvosjed, nakon njih ide i taj maškarani dio sa jednom revijalnom povorkom koja će završiti ja se iskreno nadam negdje do 2 sata sve i onda ide veliko finale ovih 9 najboljih iz kategorije jednosjeda i 3 najbolja će se boriti za prva 3 mjesta na kraju i ide dodjela, ide band, najavljujemo Milky Way band iz Podgorice koji će biti isto dolje na škveru, na cilju kod tvrtka, bit će malo zabave uz živu svirku, ide dodjela nagrada, ide pašta šuta i idemo kući. Idemo ča. Sjajno, zaista. Koliko se ova priča je zaokružena i koliko je, da tako kažemo, upakovali i utegnuta dovoljno je dokaziva predivnog spota. Dakle, s njim možemo i da počnemo, evo i da završimo našu priču. Deni Deranja, naš drug, on je prošle godine iznenadio i eto, jedna pjesma koja je stvarno onako... Nosi. Dala je neku žicu i eto, mi je puštamo redovno i onako naučili smo više i tekst onako koliko je ušla u... Tako je. Koliko je pjevljiva. Apsolutno. Za kraj, hvala puno i vidimo se u nedjelju. Da vidimo onako uživo, in vivo. A sada uživamo u kadrovima i naravno sjajnoj numeri Deni Deranja. Pričom idemo do škvera. Na škveru plivačko-vaterpolo klub Jadran, sjajan bazen, jedno novo ime od ove godine, Andrej Durutović. Andrej, dobro nam došao. Hvala. Dobrodošao u naš grad, dobrodošao u klub Jadran. Iz Podgorice 4 dana ili 3 dana dolaziš ovdje da treniraš. Zaista svaka čast za tome. Hvala puno. Kako se desilo da tvoj sportski put iz Podgorice, evo nećemo reći završi, nego počne ili se nastavi u Herceg-Novom? Pa prvo ponikao sam u klubu koji se zove Akvatik Verde i prije 7 godina sam pokušao treniramo. Oni su se osnovali 2016. godine i eto, kroz mnogobrojne turnire su me nekako, vjerujem, zapazili u Jadranu. I dobio sam poziv prošle godine da ja i jedan drug iz istog kluba pređemo ovdje u Jadran i zaigramo za njihov klub. Kako si uopšte ušao u sport, u svijet vaterpola? Ti si učenik 9. razreda. Imaš 1,96 m. Dohvatiš bazen nogama, ti hodeš u stvari u bazenu. Još malo. Kako te ta visina nije odvukla u košarku među obruče, nego među golove i vodu? Zaista je to divno. Pa uvijek sam nekako volio i kad sam bio malo mlađi sam nekako tu pažnju više posvećivao gledanju vaterpola nego ostalim sportovima. I uvijek mi je bila želja da zaigram jednog dana za neki veliki klub i da pokušam da treniram vaterpolo i sve je to pokušalo kad se otvorio u Podgorici klub Akvatik Verde. Onda sam pokušao da tamo treniram i još više sam zavolio taj sport kroz trening i kroz trenere i društvo. Tako da je to tako i ostalo i evo i dan danas. Kad uđeš u vodu i si do pasa viriš, na kojoj poziciji igraš, gdje te stave, je li tako? Ti možeš sve? Pa svuda, pomalo, ali najčešće na beka i vamo lijevo. Je li tako? Centar pa zakucavaš. Kada sam te pitala, je li postoje neki idoli u tom sportu? Ko bude onako izabrani da bi se išlo njegovom putanjem i njegovim putem u svijetu sporta? Pa najviše sam gledao što se tiče naše države, Nikolu Janovića, Aleksandra Ivovića. Ali nekako i kao mali sam gledao došto Deneša Vargu koji mi je nekako... Gledao sam te neke njegove poteze s kojom lakoćom oni igraju i na terenu i kroz utakmice i kroz reprezentaciju, tako da mi je on jedan od idola. Sigurno sam da si vidio koliko je pehara u vitrinama plivačko-vaterpolo kluba Jadran. Jesam. Ti si tek krenuo. Jesi imao vatreno krštenje, utakmice, golove? Jesmo. Imali smo turnir u Dubrovniku. Je li drhtala ruka? Pa pomalo. Jeste bilo malo treme, ali nekako i kroz trenera i kroz društvo koje su me lijepo prihvatili ovdje u Herceg-Novom, to sam nekako uspio da prebrodim i osvojili smo turnir u Dubrovniku. I eto, to vaterpolo krštenje sam imao prvi put i podigli smo pehar prvi za Jadran. Kad kažu mladi pa ne mogu, pa daleko im je, pa se nešto sve što bi rekli njanjaju i to. Za svaki je respekt i pohvalu tvoja snaga da putuješ. Ili tako, kada pakuješ kofere da dođeš u Herceg-Novi? U četvrtak. Četvrtkom budeš ovdje i u ponedeljak si već u školskim klupama, je li tako? Kako to sve uskladiš? Pa nekako sam više se i navikao. Bilo je u početku teško, ali kako sam iznova to radio i prešao u naviku i nastavnici su mi ulazili u susret i pomagali mi s ocjenama i Tako da mi je to bilo lako što ga tiče, posle nekog vremena. Pa da, ti si u kadetskoj, je li tako? Jeste. Kategoriji. I kada porediš Podgoricu, Jadran, gdje moraš više da plivaš, da se... Nema tu dokazivanja, je li tako? To je samo rad. I ta tvoja ljubav je dovoljna da istraješ na tom putu, da te ne sagori, je li tako ta želja? Pa što ga tiče, ne mogu sad reći da je neđe teže, zato što i moji treneri koji su bili u Akvatik Verde klubu su i također iz Herceg Novog i ponikli su u Jadranu. Tako da sve neke stvari koje radimo ovdje trenutno sam radio i sa njima. Jer jedan trener Nikola Mijanović je prešao isto iz Verde zajedno sa mnom i drugom iz Podgorice. Prešao ovdje za Jadran i on je trenutno pomoćni trener u prvom timu. Tako da sam nekako i uz njega godinama, sa njim godinama kako smo trenirali zajedno, navikao sam na neke stvari koje radim ovdje sa trenerom Filipom Andrićem. Tako da mi je to otprilike sve nije nešto novo, nego nekako i nešto što sam naučio već. Tako je. I neka sigurnost, je li tako, lagana, da ne ideš skroz u nepoznato i u novo. Reci mi, je li ima nekih trenutaka kada se umoriš, kada kažeš sebi samo da mi je 5 minuta da odmorim? Onih 5 minuta famoznih uvijek. Pa ima sigurno nekad, ali uvijek nekako razmišljam da će mi tih 5 minuta u igri, kada nam je najteže i kada je kraj utakmice ili kada je tijesno za prvo mjesto u finalu, da će mi tih 5 minuta uvijek trebati da dam svoj maksimum. Tako da uvijek dajem maksimum na treninzima i tih 5 minuta volio bih da ima, ali... Ne smijete sebi dozvoliti, je li tako? Da. Posle ovog našeg razgovora i tvojeg gostovanja i poranio si zaista, očekujete trening. Koliko dnevno treniraš kada si ovdje? Opet, vjerovatno treniraš i daješ svoj maksimum, kao i u svemu. Jednom ili 2 puta, zavisi kojim danima. I kako izgleda jedan trening? Plivanje? Plivanje, lopta, tehnika. Dogovaranje? Kako se dogovarate? Kako komunicirate na treningu? Ili vježbate to da biste na utakmici znali šta koji pogled znači? Pa ponekad to je sve u sklopu taktike. Da, koju ne smijemo da otkrijemo. Koga si ovdje, šta si zavolio u Herceg Novom? Pa najljepši mi je uvijek bio bazen i tako kad se otvori, ne sad trenutno pod balonom, ali kad se otvori mi je jedan od najljepših bazena. I tamo sam proveo čitavo ljeto zadnje, tako da nekako mi je lijepo da vidim i da igram na otvorenom i posebno na otvorenom bazenu da igram i nekako je ljepša atmosfera i lakše je da se igra. Koga priželjkujete da odmerite snage? Koja je to ekipa sa kojom bi htjeli da odigrate ili neku kup utakmicu ili uopšte prvenstveno? Pa trenutno nemam neku želju sa nekima da igram koji su izuzetno jaki zato što imali pripreme u Šapcu i tamo je bio za naše godište 2008. je bio najjača ekipa u regionu i u Evropi, to je Medršćak. I sa njima smo igrali i odmjerili snage, tako da nemamo sad nekoga, nemamo neki preveliki cilj da igramo. Nisu vas potopili? Nisu. Je li ostaje žal kada završi utakmica i kada ste mogli, a ono kad kažu napustila je sportska sreća, da li je to motiv samo da se sljedeći put još jače zagrize? Naravno da jeste. I sad, Andrej, ja bih te pitala... Malo možda to pitanje je nezahvalno, ali gdje Andrej sebe vidi? Koji je to postavljeni cilj? Gdje je ljestvica zakucana? Pa san kao svakog sportiste, odnosno u našem vaterpolo svijetu, je da osvojimo olimpijadu sa reprezentacijom. Mi smo vratili se sa turnira u Napolju, osvojili smo 2. mjesto, ali za reprezentaciju U15. Tako da to je bilo jedno veliko iskustvo, s obzirom da nam je to bio prvi turnir. A i ljeto smo imali evropsko prvenstvo u Podgorici i osvojili smo također 2. mjesto za U16 reprezentaciju. Tako da nekako moj cilj je da nastavim tim reprezentativnim putem i da jednog dana igram za selekciju i na olimpijskim igrama. Tako je. Da li ćemo tražiti šifru za elektronski dnevnik ili ćemo vjerovati kad Andrej kaže da su dobar učenik? Jesu. Sve se stigne? Sve se stigne. Andrej, svaka čast. Zaista, svaka čast. Jako sam sretna kad znam da postoje takvi mladi ljudi kao ti. I voljela bi da ti budeš taj bastion i ta baklja koja će da gori, da pokaže put ostalim tvojim drugarima kako se sve može samo kad se hoće, kad se ima ljubavi i kad je čovjek postavljen onako kako treba, kad ima svoj cilj, a do tog cilja mogu doći samo oni koji su istrajni na tome. Zaista hvala puno i vraćaš se u Podgoricu za dan-dva, je li tako? A onda te opet čekamo ovdje i doći ćemo na tribine da navijamo. I nosit ćemo transparente. Andrej, idemo do olimpijade. Može? Može. Hvala puno, svako dobro. A mi našim drugarima da poručimo Od ponedeljka ponovo ista meta, isto ostojanje. Hvala puno i ugodan dan.